Uspešna godina za Pirotski vodovod po svim parametrima. Bilo je uredno vodosnabdevanje, realizovane su sve planirane investicije, procenat naplate je oko 96%, pozitivno je finansijsko poslovanje, kaže direktor ovog preduzeća Zoran Nikolić. Ove godine nastavljena je i saradnja sa Nemačkom razvojnom bankom KfW. Već nekoliko godina sarađujemo, sproveli smo projekte u vrednosti od 3 miliona evra, 900.000 evra smo dobili donaciju i čini mi se sve projekte s ovom razvojnom bankom uspešno realizovali. To je svakako bila i preporuka za nastavak saradnje. Znači u ovoj godini, u 2019. godini, eto prvi koraci ka izgradnji postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda su napravljeni, što je meni jako drago. Znači nekdo oko 14 miliona evra će nam stajati na raspolaganju za ovo postrojenje i za kolektor do postrojenja. Nastavljena su i istraživanja izvorišta na Sarlahu. Jutro smo dobili prve informacije iz Zavoda za javno zdravlje da je kvalitet vode dobar, znači fizičko-hemijska svojstva vode su dobra. Uverili smo se u dva dana testiranja tog bunara da imamo dovoljne količine vode čak do 30 litra u sekundi i to će u nekom narednom periodu za grad Pirot biti dragocena rezerva vode. Kažem rezerva, zato što smo mi ovu sušnu godinu, 2019. godinu, prošli bez problema kada je vodosnabdevanje u pitanju. Ali pitanje je kako bi bilo da se nastavila ta suša, da možda i sledeća godina bude takva. Upravo zato želimo da imamo jednu rezervu. Selo Sopot je odnedavno u sistemu vodovoda, a početkom naredne godine Nikolić očekuje da u sistemu bude i selo Staničenje. Tokom 2019. završena je izgradnja crpne stanice Berilovac, ali i deo radova na izgradnji kanalizacione mreže u izvoru. Mi smo uradili preko 27 km kanalizacije zadnjih godina u selima, znači od Gradašnica, Krupac, Poljska Ržana. To je nekih 27 km kanalizacione mreže. I sve to da bar do sada funkcioniše besprekorno. Ove godine smo krenuli da radimo kanalizaciju u selu Izvor i negde oko 1500 metara kanalizacije tamo već urađeno. Pre toga smo morali da uradimo mini postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda kako ne bi zagađivali reku Nišavu koja prolazi naravno kroz grad. U 2020. ćemo nastaviti te radove i očekujemo tokom 2020. godine da potpuno završimo kanalizacioni sistem u selu Izvor. Zamenjeno je oko 5 km vodovodne mreže u gradu, a ovaj posao rađen je i u selima. Sa zamenom vodovodne mreže u gradu i u selima nastavlja se i naredne godine i to je samo deo plana poslovanja preduzeća u 2020. Predviđeno je i instaliranje sistema daljinskog očitavanja potrošnje vode, kaže Nikolić.